I evo nas u programu. Kao što vidite, ja imam dve sjajne gošće ovog jutra. Naime, škola plesa Salome, koju predstavljamo ovog jutra, a sa nama je instruktorka orijentalnog plesa Iris Salome. Dobro jutro, Dobro dobrodošla. jutro. I Jelena Gigić, koja je ujedno i učenica i dizajner kostima za ovu školu plesa, ali tako? Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala, bolje vas našla. Draga naša Iris je, dakle, instruktorka orijentalnog plesa. To se kod nas popularno u narodu zove trbušna plesačica, je li tako? Nažalost, Ne. da. Nažalost, Demantuje me odmah u samom početku. Da čujem, šta je to oštro pitanje? od samog jutra. Da. Pa u principu to je ista stvar, orijentalni trbušni ples. Međutim, kada ljudi kažu trbušni ples, imaju nekako neku negativnu sliku i to ima neku negativnu konotaciju, odmah zamisle neke debele žene, masne, vulgarne, prosto onako kafanski neki tip zabave, dok je orijentalni ples malo, da kažem, finije zvuči i obuhvata stvarno dosta toga, nije to sad samo onako mešanje, da kažemo, nego ima puno, ja sam malo to rekvizite, razne, puno stilova, zaista puno toga, tako da stvarno i zvuči onako malo finije nego To je tradicionalno. zapravo jedna vrsta, mnogo ima zaista, evo, u pripremi toj nekoj našoj za samo vaše gostovanje smo pričali o tome, puno tabua ima vezanih za orijentalni ples, a zapravo to je jedna vrsta sporta. Da. Je li tako? Pa svaki ples je na neki način i sport, spoj sporta i umetnosti. Tako i ovaj ples isto. I samim tim to je vežba, dakle i rekreacija i umetnosti sve u jednom, tako da nije to sad samo onako drmaj, što bi rekli, Drma i mešaj. mešaj. Znači, nije definitivno to dobro. E, sad smo razbili taj tabu. Jedan, prvi. A sledeći tabu jeste da su zapravo orijentalne plesačice lenje, devojke, žene koje tome učestvuju i da one zapravo ništa valjda drugo ne umeju nego samo da uče taj ples. Šta je sad tu Pa istina? ne, ja sam vam to rekla pre emisije, u stvari to vam nikad niko neće reći. I to sam baš zato i palo mi je na pamet da ovde pomenem, zato što će ljudi da se iznenade. Kad kažem lenja, mislim u poređenju sa drugim plesačima, kao što imamo baletane i neke druge plesove koji se godinama školuju, imaju jako rigoroznu taj program treniranja, tehniku, rad na mišićima. Kod nas, a i u svetu, ali kod nas naročito, smatra se da je dovoljno malo onako prodrmati i to je to. I čak devojke koje uče, koje idu na časove, dosta otaljavaju tu tehniku, dosta to onako traljavo rade, dva, tri puta provežbaju i kao to mi je dosta, naučila sam. A zapravo za bilo šta da bi se usavršilo, potrebno je jako mnogo rada, jako puno ponavljanja, rad na mišićima koji pokreću sve te pokrete, zato što jako puno rade mišići guze, mišići nogu, leđa, stomaka, sve to jako dosta radi. To je zapravo ta tehnika, kako izgleda ta zapravo tehnika? Šta svojim učenicama, kada dođu na prvi čas, recimo, učenja orijentalnog plesa, šta im kažete i šta se dalje dešava? Kako zapravo ide ta sled događaja učenja Kada orijentalnog dođe na plesa? prvi čas, oni su kao bebe, još uvek kao da ne znaju da hode, sve im je potpuno nepoznato, potpuno novo. Tako da na prvim časovima ja njih učim da osvijeste telo, da razdvoje gornji od donjeg dela tela, dakle da mogu da odvoje grudi od kukova, Promenite kadar, režijo. da prosto taj neki, Hvala. da kažem, taj neki aspekt svog tela osveste. Pa onda tek prelazimo na pokrete, zato što ne može odmah da se igra, potrebno je prvo naučiti kontrolisati telo. To Znači, to je je, ono što je... na prvim časovima učimo da osvestimo i da kontrolišemo telo i to je možda da kažem dosadno, ali apsolutno neophodno da bi se stekla dobra tehnika, a kažem to se dosta preskače i eto dobijemo onda lenje plesačice koje tri put ponove pokret i misle da je to super, a stvarno to je samo u orijentalnom plesu. Mislim, naravno i u drugim nekim plesovima, ali ipak je ovo ozbiljan ples i trebalo bi tako i da se tretira. Da pitamo i našu drugu gošću, Jelenu, kako je ona odlučila da se bavi plesom, zašto baš orijentalni ples?
Pa na prvi čas, to jest prvi mjesec sam otišla slučajno jer je bio avgust mjesec i rekao daj da poklonim sebi nešto novo. I posle prvog tako što Štiris kaže malo smalenje u početku i ko bebe, ja sam mislila da to mene neće dovoljno da interesuje. E onda se ona u salu pojavila sa krilima, to je ovako ove rekvizice, samo što su tada bila bela. I kada je ona s tim zaplesala, ja sam se apsolutno zaljubila i evo me, posle 3 godine još uvek učim, još uvek se mučim, ali sam srećna što svaki dan učim nešto novo i to hrani ovaj, moju potrebu bikovsku da stalno učimo nešto novo, to mi onako neprocenjivo. Također moramo da kažemo da su kostimi za orientalne plesačice, jel tako, vrlo, vrlo bitni za sve ono što vi radite. Koliko je potrebno da vremena da izdvojite, recimo, da biste napravili jedan taj kostim za orientalnu plesačicu, zamalo da kažem za trbušnu plesačicu. Hvala. za orientalnu plesačicu, naravno. Po principu da se sašije treba 3-4 sata, ali za ukrašavanje i za sve te, evo, kao što Iris ima na sebi ove cirkone i detalje, to treba sati i sati, ponekad za one baš profesionalne i treba i po 100 sati da se napravi taj gornji deo i pojas. Tako da što šivenje ide malo lakše, već ukrašavanje zahteva onako dosta i mašte i vremena. Mm-hmm. Zapravo, mnogi misle da taj orientalni ples potiče iz Turske, da je to sve delo nekih Sulejmana i tako dalje, nekih serija i tako dalje. Koliko je to zapravo tačno? Ima li to istine? To je dosta krivica Hollywooda koji pravi stalno filmove i serije na temu harema, sultana i slično, naravno. To je još u našem narodu teško nam pada, kao bili smo po Turcima, sad još i taj trbušni ples i sve im je to onako preko glave, ali u stvari to je egipatski ples. Dakle, ples se zasniva na, ta baza je egipatska, arapska, a Turci su kao i mi samo uzeli i naučili ga. Dakle, nema tu njihove. Imaju oni neke svoje interpretacije, neki romsko, cigansko, orientalni trbušni, međutim, pravi taj klasični orientalni ples bazira se na arapskom, na egipatskom stilu, tako da da, to je ipak odatle potiče. Jeste. Mm-hmm. Egipat je dom orientalnog plesa, tako mogu da kažem. Koliko su zainteresovane naše devojke, žene, da kažemo, u Srbiji, recimo, da uče orientalni ples? Pa prilično su zainteresovane, s tim što one stvarno, dok ne krenu, ne znaju šta ih čeka. One dođu, neka dođe, hoće da nauči par pokreta da iznenadi dečka ili muža. Sjajno. Neka je videla, ne znam, bila je na letovanju, pa je videla, jao, što je super, hoću ja to da naučim, ili bilo je na onim časovima na bazenu što se održavaju u hotelima i sl. Ali one, dok ne krenu, one ne znaju koliko je to zaista jako bogato i koliko tu ima puno da se radi, koliko je to razgranato. Tek kad krenu, onda vide, nekima to bude još super, eto, sad je to nešto novo, nekima bude, ja sam mislila da ću na prvom času sve da naučim. To stvarno, devojke dolaze, kako je teško, ja sam mislila to ću za 3 časa sve da naučim. A zašto je to njima teško? Zato što devojke, kada izlaze u grad, po splavovima ili po kafanama, one su naučile da djuskaju onako, dobro, da kažem, cijelim telom. Dobro. A ovdje se izdvajaju delovi tela i one misle da znaju da plešu, a u stvari ne znaju ono što je potrebno za ovaj ples. I onda sad njima to odjednom, kako sad ja ne znam? U stvari, one su mislile da znaju, ali to je naravno ovako, ovo svakodnevno djuskanje nije isto kao orientalni ples gdje mora da se odvoji svaki mišić. Ono što je također zanimljivo da kažemo jeste da zapravo orientalni ples, u tom orientalnom plesu postoji neka terapija. Šta je to u pitanju? U svakom plesu. Dobro. U svakom plesu postoji terapija. Ja sam radila sada diplomski rad na tu temu. Mm-hmm. To znači da je pokret lekovit. Da ne možemo sve da izrazimo rečima i da neke emocije ili prosto neke unutrašnje priče možemo samo kroz pokret, a to je samo po sebi lekovito. Dobro. I sad, ja nisam, ne bih rekla da je sam orientalni ples kao terapija, kao psihoterapija, ali definitivno ima neko terapeutsko dejstvo, zato što devojke i žene masovno dolaze nervozne,
zatrpane obavezama, a izlaze sa časa vrlo pozitivne, zato što je to fizička aktivnost koja ih oslobodi, kao i druženje, kao i upoznavanje novih ljudi, muzika, sve to u jednoj lepoj atmosferi zaista pozitivno utiče na njihov život u tom trenutku. Sjajno. Da li bi ti sada nama mogla da pokažeš tih nekih, malo da se razmrdamo i da razmrdamo naše... naše gledalce. Samo mi daj drugu kameru, režio. Hvala. E, ja te sad molim da ti sad meni staneš ovde, pa da nam pokažeš neki određeni pokret. Evo, ja se nadam da je to sada, evo, okej. Malo samo čisto da nam pokažeš neki određen pokret. Ne mora da to bude kompletan ples, ali nešto što bi, recimo, moglo da bude za početak. Da, naravno. Evo ovako, recimo, pokazala bih vam jedan pokret koji deluje kao nešto strašno komplikovano, u stvari je vrlo jednostavna stvar, izgleda ovako, kao što vidite, izolovan je donji deo tela od gornjeg i koriste se mišići, ova klackalica. I sve što zapravo radim jeste koristim guzu i koristim kolena kako bih dobila ovaj pokret. Ali to su specifični pokreti, definitivno, oni se uče. Da. Kako, na koji način, kako dolazi do tih pokreta, šta je potrebno da žena ima u sebi to nešto, vidimo da to... Evo ovako, potrebno da imate noge i to prilike to. Evo sad, znači svi koji gledaju mogu da probaju, da ustanu i da probaju, zaista nije teško. Savijemo oba kolena. Dobro. Jedno ispravljamo, a drugo savijemo. Ono koje ispravljamo, u tom trenutku stežemo tu stranu guze i dobijemo udar. Onda zamenimo drugu stranu, desnu stranu, levu stranu i to je to. A kada isto ovo radimo, samo brže, dobijemo ono što svi misle da je stomak, a u stvari je sve iz nogu. Sjajno. Sve to ide iz nogu. Isto i gore. Vrlo sitno. I opušteno i dobijemo... Vrlo sitno, ali dinamično. Ali, tako da sve su to izolacije koje se uče na početku, prvi čas, levo, desno, pa onda pravimo kružnice, ali jako kontrolisano. Dakle, nema onako kao hip-hop ples, pa cijelo dobro, telo. Sve dobro. To vrlo kontrolisano i zbog toga je ta tehnika bitna, kako to ne bi izgledalo. Da, klasično džuskanje je zapravo ono što se radi po diskoteku. Da znamo šta radimo. Aha. Tako se interpretira muzika, dakle, svira nebitno violina, na primer. Mi imamo te neke pokrete koji su... Dobro. Tako da kažem... Laganije, u tempu violine, jel' tako? Dobro. Idu udari, tu već izolujemo. Ali ja čujem da se tu nešto... Moj stomak. Moj stomak ja rekao da nije to slučajno da se... Da, jako je bučan, tako da to je to je to. Ali u principu jako je bitno da se svi ti delovi tela iskontrolišu kako bi posle mogli da se koriste. Posle možemo da koristimo isto vrijeme i gornji i donji, možemo da koristimo. Ali sve ovo može samo ukoliko naučimo pojedinačno svaki savršen. To je, ja mislim, to sad što si uradila, ja mislim da je to onaj krajnji već proizvod kada se već... Da, Nažalost nije. Nažalost nije? Ne. Znači, postoji još nešto što... Uvijek ima još. Kad god mislite da je sjajno. Gotovo, jako puno stilova, stalno to... Ples evoluira. Ples je živo biće, ono, evoluira i stalno nove stvari se, da kažem, dešavaju, tako da nikad ne možete stići do kraja. A ja bih sad žela da vam pokažem rekvizite koje sam donela. Može, recimo veo. Ovo je svileni veo iz Kine. Ovakva svila nema kod nas da se kupi, tako da rekvizite naručujemo iz inostranstva. I to je veo. Sjajno. Sada nema puno mesta, ali možemo da koristimo. Aha. Za razne neke lepe figure i to je rekvizit koji ide, da kažemo, za neku melodičnu muziku, bez nekih udara, više onako, dobro. Kažemo, lekovito. E sad, imamo jedan vrlo modern ovde rekvizit, fan veils ili lepeza veo. Ovo u stvari spoj lepeze, ovo je bambus lepeza, i svilenog vela.
On je zakačen na lepezu i opet možemo da koristimo. Sjajno. Kako bi tako napravili neki bajkovit trenutak. I pa naravno, to je fantastično. Krila su moje omiljeni, a Jelenin rekvizit. Ona ga naročito voli. Ona su jako, jako spektakularna, dramatična, šta god, kakva god je publika, koliko god je nezainteresovana kada se krila izvode, obavezno mora doći do reakcije. Sad za njih treba dosta mesta, međutim... Ali ćemo nešto improvizovati. Koliko možemo. Sjajno. Sjajno, ovo prelepo izgleda, ovo ne znam kako deluje na ekranu, ali, ali na ekranu deluje fantastično, fantastično, zaista. Sjajno. Eto, tako. Prelep. Sad ovdje nema baš puno mesta, ali... Prelep. Ali znači, to je to. Prelep. Sad, možeš moliti još jednom da uradiš taj pokret, ovaj zadnji što si radila. Ovaj, sjajno izgleda. Pogledajte kako ovo izgleda. Ovo je zapravo fenomenalno. Nešto što je definitivno sjajno se slika, barem koliko ja mogu da, da primetim, fantastično, fantastično. Eto, ja stvarno volim ga, on je dosta modern rekvizit, nije klasičan, nastao u Las Vegasu za potrebe onako onih šova, međutim, zaista je onako grandiozan i može da se neki dočara. Dakle, sjajno, sjajno. Evo ti sada ovaj, možeš da sedneš, da još malo, pošto imamo jako još malo vremena do kraja, samo da nam kažeš gde sve nastupate, da li nastupate u okviru grupe ili pojedinačno, kako, da li učestvujete možda u nekim festivalima, da li to uopšte postoji? Ja nastupam lično svakog petka u restoranu Hanan, to je libanski restoran u centru grada, a što se tiče ostalih nastupa, to je već, da kažem, po pozivu, po potrebi, tu su i drugi neki lokali, tu su privatne žurke, tu su proslave. Naravno, tu su i festivali, gostujemo na koncertima drugih škola, na plesnim koncertima u drugim gradovima u Beogradu. Jel postoje tu neka takmičenja, nešto što se radi? Kod nas ne postoje ta, da kažem, prava takmičenja. To su uglavnom takmičenja nekih standardnih latino plesova. Tu se pojavi neko, nešto odigra i dobije državni prvak medalju koja nema toliko veze, prosto zato što sudije nisu upućene u sve to. Zato imamo puno državnih prvaka koji ne znaju baš... nećemo sad komentarisati, ali takmičenja prava postoje po festivalima u inostranstvu i to su fantastična, to dolaze stvarno najbolji plesači iz cijelog sveta i to treba videti. Jesi ti učestvovala na takvim festivalima? Pa ja, nažalost, nisam imala prilike da idem, to je dosta skupo, treba isfinansirati i put i samo takmičenje se plaća i sve to, ali naravno to jeste u nekom planu. Ba je, sjajno. Evo sad nam dolazi Lord of the Dance u Beograd. U stvari bili su. Ili su već bili? Bili su, ne znam, pre par dana. 18. Ja znam da su ovi bili. Tako je, tu se svašta nešto može videti. Sjajno je, sjajna trupa, što bi se reklo, grupa. Pa ništa, meni još preostalo, pošto nam je vreme već poodmaklo, nažalost, možda bi trebalo malo više vremena izdvojiti za vas, ali to ćemo svakako u narednom nekom terminu, da malo više pokažemo i tehnike plesa i tako dalje, kako i na koji način. Jelena, jeste li vi za to da, recimo, ostanete i dalje u tome, da se bavite plesom, ili ćete se ipak više orijentisati na kostime? Ne, ja šijem dugo, ali sam slučajno počela šijem kostime, zato što se ukazala potreba jer ne je jako velika grupa, ali samo mislim da mi je lakše da ih sašijem jer osjećam da šta treba da bude. Eris je zaboravila da pravimo i humanitarne koncerte kad god je to dečici potrebno. I da u subotu imamo nastup u Koko baru. Sjajno. Od 19 časova. Sjajno. Naša škola i tu ćemo podržati prve učenice. Sjajno, sjajno. Sve devojke, tu bih htjela da vam pomenem, ja stvarno sve devojke podstičem da nastupaju. Naravno, ne mogu sve profesionalno nastupati zato što je za to potrebno iskustvo i jedan visok nivo, ali stalno organizujemo neke orijentalne večeri i devojke već od 3 mjeseca počinju. Želim da im pružim to iskustvo, da osete kako je biti na sceni, kako je biti zvezda, pa makar
i to ostalo tako na nekom rekreativnom nivou, to je divno. Veliko vam hvala na gostovanju. U svakom slučaju, dragi moji, ja sada najavljujem spot naše drage Iris Salome. Ujedno i odjavljujem prvi deo jutarnjeg programa televizije Duga Plus. Hvala vam svima što ste bili uz nas ovog jutra. Naravno, ostanite uz nas, sledi ispijanje kafice sa našom Vesnom i njenim gostima. Veliki pozdrav, vidimo se ujutru. Svako dobro, prijatno.